Sa nama je Stefan. Stefane, reci mi kada si počeo da igraš PES, da kažem, profesionalno? Pa profesionalno počeo sam da igram od prilike PES 19, 2019. godina, međutim rekreativno od 2010. tako da sam baš dugo na sceni, što bi se rekla. Danas nastupaš za ekipu Partizana, je li tako? Da, potpisao sam ugovor pre jedno desetak dana, tako da novo iskustvo. Potpisao sam za tim koji volim, za koji navijam od malena i eto, jedva čekam, daću sve od sebe da pružim što bolje rezultate. Reci mi, ko je po tvojom mišljenju najteži protivnik na ovim nacionalnim kvalifikacijama? Pa, svi su dobri, ali izdvaja se Roksa, moramo reći, ipak je to prvak Evrope, igrač koji je u strašnoj formi i onako, nezgodno je kada imate njega u kvalifikacijama, baš je teško pobediti ga. U prošlim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo na Baliju, pobedio me 3-2 u pobedama, bilo je baš neizvesno, međutim, eto, ono, zasluženo je prošao i zasluženo na kraju osvojio evropsko prvenstvo u Crnoj Gori. Koja je tvoja, da kažem, najbolja dobitna formacija, odnosno taktika za meče? Pa od kada igram PES, bukvalno igram 4-3-3 formaciju, retko kada i menjam i eto to, što ofenzivni, to je moj stil igre. Ko je tvoj omiljeni tim u stvarnom svetu, u PES-u i omiljeni igrač? U PES-u pa Real Madrid, a omiljeni igrač Cristiano Ronaldo, iz vremena dok je igrao za Real. Možete mi reći šta misliš o PES-u 2023? Pa kroz update-ove je sve bolje i bolje i mislim da je sad onako igriv što se kaže, tako da nema toliko bugova, međutim i dalje to ima dosta prostora za napredak, da ubace neke nove modove i bit će sve bolje i bolje, verujem. Koja je omiljena verzija PES-a tvoja? 2013. Znači, hvala i želim ti puno sreće u nastavku. Hvala i tebi.